Znači to već, molim vas. To znači da čim je upravnik podneo ostavku, vi odmah nešto čeprkate oko njegovog stola. Ništa ja ne čeprkam, molim vas, tražim jedan papirić. Ostavite sada papiriće da vidimo šta ćemo u ovoj situaciji. A vi ste tu, jel ne? Tu smo. Pa dobro, hoće li nešto da se radi ili neće da se radi? I šta će da se radi dok nam ne pošalju novog upravnika? Molim vas, zašto da nam šalju? Dokle će da nam šalju da nam nameću problematične rukovodioce? Jer mi nemamo sposobnih kadrova, jer među nama nema ljudi od znanja, od poverenja. Ako mislite na mene, molim vas, preskočite. Ne mislimo na tebe, ne brini. Da. Danas je za rukovodioca potrebno srce konja. Snaga, vola, upornost, slona, živci ko lanci. Normalna žena i pristojan stan, a ja imam samo ludog sustanara. Ne mislim na vas, ja sam mislila na druga Majkovića. Ja mislim da on ima sve pobrojene kvalitete. Jeste da. Izvinjavam se, kolege. Da li ste za po jednu čašicu?